Dobro došli! Dobro večer ljudi. Danas ćemo raditi neki challenge. Prvo ćemo, slušajte kako izgleda. Uzmemo, to sam nešto vidio na internetu, nemam pojma. Uzmete led, sipate pre toga ovako sol na šaku, tu. I onda stavite led, stegnete sve snage i onda ne možete da otvorite ruku. Ja sad idem po led, stavit ću u čašu pa ću ga doneti. Ćao! Evo ga, so. So. Ne znam da vidite ovdje, to je so jer ga ne mogu čekati da pokažem. Ovo je led, čaša leda. Sad ćemo staviti so na ruku i onda ćemo staviti led. Očigledno. Kako to izgleda, na primjer, tako neko, znači samo stavite na ruku, ako ništa, to nije strašno, znači ovako idemo staviti so, ovako svuda. Uzmemo dijele led, stavimo u ruku, stegnemo sve snage. To sad jako boli, ubija, jer je jako hladno. Evo ga. Sad treba tako stoji i treba da otvorim ruku kad se istopi. Znaš kaj ovo boli? To sam radim zbog vas, ajde? Kako sam dobar čovjek. Kao ste primijetili, danas nema kudire jer je on ima neke majstore u kući i nešto je radio, ja ne znam, nije mogu da stigne. Sutra ću snimati vjerojatno neki dobar Vine, to jest snimat ću 2 klipa. Nevjerovatno. Ma 100% ćemo snimati, znači jedan će se zvati 5,5 stvari koje radim kad mi je dosadno, drugi će biti Vine koji neću da vam kažem kako se zove, naravno glupo će biti. Ovo se topi sad strašno. Važno. Evo ga, 1-0 za mene. Dakle, ne mogu da otvorim ruku, kako teško je bio, opa, evo ga led, vidite led. Znači nije se još ni topio, mene ruka ubija. Znači ne osjetim ništa. Sljedeća stvar koju ćemo probati je ko može više meda da istrese usta. Znači ko prvi počne da pljuje med s tajne vade. Nećemo gašati, znači da istresemo čašu. Nema meda, boli na k***, vrati obrisat ću, nije važno sad to. Tako! Znači evo ga med. Znači ja, da zapamtite, vodim 1-0. Evo ga med, počinjemo na 1, 2, 2-0. Ja nisam prvo. 2-1, bravo je. Znači ovo je grozno, znači puno usta slatko g***, strašno. Nije isperamo na usta, ovo je strašno. Jebi ga. Ovo sam prosto na ceo stol. Ovo sam znači mnogo pljuvio. Sljedeći challenge će biti najgori do sada, znači strašno. To jest nije strašno za ove koji vežbe koji to stalno rade. Znači, radit ćemo jaja, stavit ćemo ih ovdje, probat ćemo da popijemo. Znači, ko prvi pljune, izgubio je. Evo jaja. Nemam čašu. Kako nemaš čašu? Ovo nema čašu, čekaj sekund. Evo, čašu sam donio, sad ću da probam ono s jajima, znači ovako. Jaje, vidite, jaje, znači nije lako ništa, znači radit ću ga sad ovdje pred vama da vidite. Čekaj jaje, evo jaje, evo ovako, ima da umrem, umret ćemo teglom u med, ne znam, vidite dalje, eto vidite. Krenut ću na 1, 2, 3, 1, 2, 3. To je j***i mater. Ovo je 2-2. Znači ja ne znam kako se ti vidite ovo. Ja vidite ja. Viš sunuce ti j***i fuj, znači ja ne znam kako neko pije. Nekako je slavno, nešto čudno, ja ne znam, ne mogu da objasnim. Znači fuj, dakle, 2-2.
Sljedeći challenge će biti ješćemo ljutu papriku. Znači, ko prvi uzme da pije vodu, taj je izgubio. Idemo papriku. Ćao. Evo ja sam došao, donosam 2 paprike, vidite, znači, jeste ovo malo duže, nemate veze. Zdravo svi moji drugovi, poznanici lepi. Moram nešto da vam kažem, juče kad smo radili ovaj challenge, znači sve je bilo lepo, ništa nije bilo lepo, ukus je to, lepo je bilo snimljeno. I ja dođem na kompjuter da prebacim snimak i sve to i ja prebacujem snimki kad vidim sve imamo, samo nemamo deo na kojem jedemo papriku. Znači najgori deo na kojem jedemo papriku, mi taj deo nemamo. Evo, juče je ostalo ovo od paprike, znači bila je ovakva, ljuta je strašno, ne normalno ljuta. Bila je ovakva, znači toliko smo bili pojeli, to je njima svoju, ja svoju Miloš. Ali pošto Miloš mora kući da ide, nismo mogli sad da snimamo. Ja ću vam brzaka da završim ovaj klip, da bude što bolje. Mislim, neće biti to, ali ajde, eto, čisto da završim. Eto, to je paprika, evo ovako izgleda, vidi se da je to. Ljuta jeba. Juče je bilo sad onih te jegle, onih svašta ono, ali ja se to ne mogu da donosim ponovo. Nije važno, eto ja ću sad ostati sam i poješću ću sam losa. I donao sam, nemam mleko i nemam to, pa sam donao jogurt, kako bude ljuto da mogu da to ugasim. To će biti retardirano, dobro. Evo, ne bi ovo radio, što ajde. Znači, juče kad sam snimio, bilo je... Juče kad sam snimio, bilo je sve savršeno i ja ne znam. Ja ne znam, on nije to sačuvao i ja sad moram sam kod je bilo, još kad je još ljuće. Ja moram samo ovo ljuto, strašno ljuto. Lako. Juče je bila ovolika. Bila je ovolika. Ja sam juče pojeo ovoliko i znači manje sam se ljutio nego sad kad sam pojeo ovoliko. Evo. Znači sranje. Trnevi jezik izumrte. A u bok te, znači ne ovo ne taj. Ne više nije kod toga. Au. Ništa. Znači glupa prekid, znači ono juče je tako bilo savršeno snimljeno da sam ja bio toliko srećan. Tako da izvinite stvar, znači ne pokušam da se lažem da ja promenim da uzmem neku drugu papriku da ne bude ljuta i ne znam nijakakve fore. Kako odjevim, znači evo ovako, ništa ovdje, ovo mi sve okej, znači pola jezika, gori i pola je usne, ja ne osjećam. Ništa, hvala vam na gledanju. Hvala na gledanju! Pozdrav!